Ermale, molim te, zamolit ću te iz tvoje bogate karijere da nam napraviš petorku sa igrača, ajde, sa Balkana odavde, da bi ljudi znali o kome pričaš. To je Roko Ukić, Kec. Na dvojku bi stavio Dušana Kecmana, na trojku bi stavio Duško Savanovića. Na trojku? Na trojku, znaš zašto? Jer moja četvorka i petica su ono Twin Tower, nisu baš ono visoki, ali su ovaj Nikša Prkačin i Žan Tabak. Ali za takvu petorku treba biti ono stara košarka, jer to je moja košarka, šta ja zavolim. Ako treba neka ono malo brža, onda to bi trebao biti neka druga petorka, ali... Ali ova je... Jugoplastik Pop 84. Da, tako je. To bi bilo to. To bi bilo to. Wow. Bravo, vidi, ozbiljna imena. Ne znam kakva ekipa bi bila, kakva bi bila kemija, ali s obzirom da svi su... Pa verujem da bi bilo dobro. Poznavajući neke ljude, mislim da bi dobri su ljudi da bi se to lepo uklopilo. Svi pet bi bio ono basketball IQ. Da. Dobar, tako da... Top. Top. Dragi gledalci, bilo je to Top 5 Ermala Kuća. Pozdrav.